Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovana premijerko, pa evo, pažljivo sam gledao koliki trud i napor tokom današnjeg dana ulažete da opravdate Sinišu Malog. Imam utisak kao da sedite na optuženičkoj klupi, da ste vi njegov advokat, a to je zato što za ministra financija predlažete čoveka koji je doneo, odnosno poneo sa sobom pun kofer afera. Da tu sedi ministar Vujović, koji je otišao iz nepoznatih razloga, ne biste imali potrebe da uložite toliko energije, niti biste imali ovoliko pitanja o aferama koje ste danas morali da odgovarate u ime Siniše Malo. Ali gospodin Vujović očigledno nije bio spreman da učestvuje u nečemu na što ste ga vi terali, odnosno verovatno terali, neke radnje koje su protiv zakona ili nečim privatnim interesima, pa zato i nije bio podoban, trebalo je dovesti nekog ko očigledno i tekako ima iskustvo sa financijskim malverzacijama i transakcijama, o čemu govori sve ovo, o čemu ste danas mogli da slušate i branite gospodina Sinišu Malog. Dakle, ja neću da detaljno govorim o svim tim malverzacijama, ja gospodina Sinišu Malog ne poznajem. Ja sam ovo slušao ili čitao kao građanin Srbije o njemu, da li je istina, neko će dokazati jednog dana, ali kada govorite o novom ministru financija koji je jedan od aktera 24 sporne privatizacije ili barem za 9, dok je on bio na čelu direkcije za tendere. Zatim, govorite o novom kandidatu za ministra financija, gospodinu Malom, koji je takođe osumnjičen da je učestvovao u aferi i sporne privatizacije Beopetrola od strane Lukoila, zašto se kaže Savet za borbu protiv korupcije, rekao da je država oštećena za 100 miliona evra. Zatim, 24 stana čija je vrednost 5 miliona evra i koje je pravio zajedno sa svojim kolegom Srđanom Dabićem, sa kojim je nastavio da radi u Lukoilu pošto su privatizovali tu firmu. Rušenje u Sava Mali, gde se hvalio i svoj supruzi zašto je od strane predsednika Republike osumnjičen, odnosno označen kao jedan od ključnih aktera, predsednika je nazvao vrh beogradske vlasti kompletnim idiotima. Zatim 10 hektara prisvojenog poljoprivrednog zemljišta za uzgajanje komposta od strane njegove porodice, 95.000 eura za koje njegova supruga tvrdi da je naterana da kaže da je to otac ostavio, raznorazne offshore firme i tako dalje i tako dalje. Dakle, potreban je zaista jedan veliki razlog da se usudite da branite ovakvog čoveka ispred građana Srbije, ne ispred nas. I ovo ili je razlog to što je gospodin Siniša Mali to zaslužio, jer je neko tražio od njega da radi nekakve ovakve stvari, ili što se od njega očekuje da ono što je sjajno radio u prošlim životima, u vršenju vlasti, u ovome treće vlade u kojoj će on biti akter, da to nastavi i da radi sada u ovom režimu zajedno sa vama. Dakle, ovo je jedan bahat potez vlasti i vi, gospođo premijer, ste vrlo bahati kad je u pitanju unutrašnja politika, ali ste vrlo nemoćni kad je u pitanju spoljna politika. I ovako, predlagati ovako kandidata sa najviše afera i kandidatom za ministra financija koji je sigurno u ovoj vlasti zadnjih 6 godina čovek sa najvećim brojem afera koje ga prate, jeste ponižavanje Srbije i ruganje građanima Republike Srbije, da pritom niste dali odgovor ni na jednu od tih afera za koje se čovek sumnjiči. Možda on nije odgovoran ni zašto od ovoga, možda ja ovo ne bih govorio uopšte, ali ste trebali da dođete i da kažete da to nije istina. Njega je osumnjičio i optužio predsednik Republike Srbije, koga on danas predlaže za ministra financija. Možda zato što treba da štiti interese u saradnji sa arapskim kompanijama, vezano za Etihad ili za Beograd na vodi, gde je on bio glavni saradnik predsednika i neko ko komunicira sa arapskim kompanijama. Ali ono što je problem je šta će biti rezultat toga. Ovo je četvrti ministar financija od 2012. od kako vi vladate. I sve je gore i gore. Dakle, vi, gospođo, možete da se smijete slobodno. Činjenice su neupitne. 2012. godine 14,9 milijardi evra je bio javni dug Republike Srbije. Danas, ili tačnije na dan 30. aprila ove godine, javni dug Republike Srbije 23,9 milijardi evra. 10 milijardi evra ste zadužili građane Republike Srbije. Nemojte se smijati. To je nešto ispod 60% danas BDP-a. Niste vratili ništa, već ste se u prvom kvartalu ove godine zadužili za novih 504 miliona evra. Govorim podatke Ministarstva financija.
ili uprave za javni dug. Dakle, ništa ne izmišljam. Dalje, što se tiče suficita o kome govorite, u ovoj godini 3,7 milijardi, pa prošle godine bio u istom periodu 11,8 milijardi i sve to što želite da prikažete kao veliki uspeh, to osjećate samo vi na vlasti. I vama je očigledno za ovih 6 godina mnogo bolje, ali zato građanima Republike Srbije mnogo gore i sve će i biti gore. I kad pričate da je neko drugi odgovoran za stanje u državi, ja ću vas podsjetiti da u vašoj vladi danas sedi najmanje 9 ministara koji su bili ministri u različitim vladama od 2000. godine. I oni su i te kako odgovorni za to zašto vi optužujete neke druge. I trebate biti svesni kad govorite o tome. I ministar financija koga predlažete je jedan od tih ljudi. I ja ne znam kako će stanje u Republici Srbiji ostati posle vladavine i režima Aleksandra Vučića, ali na osnovu ovoga što smo videli na koji način funkcioniše Siniša Mali, mogu sa sigurnošću reći da će verovatno u srpskim financijama posle njegovog ministrovanja i upravljanja državnom kasom ostati ruševine kao što smo imali i posle rušenja objekata u Sava Mali tokom noći 24. aprila. Hvala, potrošili ste vreme.